Imate otvaranje, znači, watch stream, gdje da vidimo šta otvaraš? Koliko otvaraš kutija? Jedna kutija. Jel otvaraš jednu po jednu ili po 5? Jebote sunce, jest to glupo, znači moraš 100 puta kliknuti umjesto 20. Hajde javi kad dobiješ tenka, znači. 100 zlata, jedan dan i dodatno iskustvo. A, svaki put je 100 zlata, jel? Da, zlati isto. Vidi mi to, znači. Otvoriš 3 kutije da bi onda 1/4 ponovio. Dobro, koji će mi to đavo? A ima 5 kutija. Ma ja. Dodatni dan premiuma. Knjižice i krediti trebaju, znači dani premiuma koji će kad imam 4 godine već. Ja, 100.000 iskustva. Aj ponovo to, sam te dani premiuma ponovo više. Dobar. To se isplati. Sam kad dobio 5 kutijica, znači po pola miliona, ja bio zadovoljan. Da, može i tako, može i to, znači, ne bi se ni protiv toga bunio. Samo, ali šta? Opa! To je isto dobra nagrada bila. To je dobro 250 uloženih zlata. Eto ga. Toma je rekao da je tenjak neki ovaj novi. Jel imaš ti jel imaš stare tenkove? I ti ne nade, pitaš glupost. Ja. Aha. Odmah, znači, ajmo. Dodatno iskustvo po borbi, ništa pametno. Idemo. Još malo nagurat ćeš na 100 miliona ako i ja go. Ja. To ti loš kompjuter pa zakoči. 5000, dobar, nema šta. Kad dobiješ po 20, 30, 50 slobodnog iskustva po partiji, 5000 je fenomenalno. 15.000 je još fenomenalnije. A 35.000 oni kad je palo, znači to je bilo super ekstra fenomenalno.
Da. Još malo pa 10 milijuna imaš go. A gdje je Buffett Egel da ga dobiješ? Ja. Aha. Ne, određen broj po borbi isto. 5 ili 10, ne znam nijako ko. Piše ti tako, jeba ga ti, pročitaj tamo na info. Aha. Ah. Cool. Daj tog tenka više, daj, što prije daš, što više ima šanse da se dobiju sve 3. Neće, ono tebe ide da cijedi do 50 je. Da je kurac. Da je kurac. Da je kurac. Trebao si ti na Twitch ovo da izbaciš, da streamuješ. A slab kompjuter. Screenshotuj ga. Jel ti nju nemaš? A sad ima i neobičnu. Aha. Aha. Znači, imaš još jednog sigurno da dobiješ, ali treće pitanje. Ništa, Boki, hoćemo mi pucat malo dok on to izotvara. Da startam ja ovo. Hoćeš gledat i dalje šta dobija? Kod otvori tenjak, znači dođi da vidim šta je i to je to. Aha. Dobra mapa, sam daj osmice, tako reci mi. Sedmice, ajde. Evo ga, Supreme Commander je ispred nas. 657 vozila. Search and destroy. Ja idem dole, znači, u rupetno. Čekaj, to je njem kao kamuflaža, jel? Kome? Tiger. Ovaj nema kamuflaže. Pa to je kao kamuflaža. Pa ja da ne možeš mu ništa promijeniti to. Ne mogu mu staviti ne mogu mu masteri staviti onaj. Double, ne možeš na Tegar 1.3.1. Ne znam, moram provjeriti još jednom, ali to je to.
Idemo, stani, znači... LKPZ. Jel ima koga ispred tamo? Ne znam. Ono imao gore ovoga. Evo ovaj bježi nazad. Ima buža. Ja se stvarno izvinjavam, odo nazad, znači neću ti više smetati. Ja. A, de, još. A, vraćaj se nazad, U ovog ninja. lagano. A zašto ga trakuješ, samo Bog te je. Vidovo! Jebote sunce te jeblo u pičku materinu. Jebem ti Boga, ti jebem u retardirani RNG mač. Pička materna više jebote, Bog te jebo. Retardirano govno, bolje da nisam ulazio. Sad da sačekam do kraja i gotovo, znači gledam da će dobiti ovoga trećeg i gotovo. Jebem ti Boga, znači čovjek, sa strane pogodiš zeleno, ono granata ode u kupolu i nije probijeno. A jebem ti sunce više i nišanjenje i RNG i pičke materne usrane. Bolje da nisam, bolje da sačekao ovo do kraja, sagledao i doviđenja. Znači još 30 kutija završimo, sagledamo i onda idemo dalje. To. Znači ima do pola 27. godine čovjeka ima 7 dana. Ode ti još bolje, znači. Ode ti, Bog te mazo, 6. je sad mjesec, do kraja ćeš biti u 8. mjesecu 27. Znači, najjače je kad ti da samo jedan dan od premium. Pogotovo nekom ko ima 4 godine, znači, nije mu dovoljno još jedan, treba još jedan dan više da ima. A zadrži, treba će ti za zlatni amo, jevo te. Gold amo. Tako, samo kredita tebi treba, jebeš sve ostalo. Tenka 3 i nova je da uzmeš i 10-20 miliona kredita. Opet, isti. Inženjeri. Ništa, uzmi još 20 kutija kad završiš sa ti 100. Pošalj pić jedno 2000. Evo ga, evo ga, evo ga. Koliko si ga dobio? Ajmo, treći da završimo. Ne, zabagovalo nešto tu. Za 23 kutije dobijaš tenka, a 18 imaš još. Dobro? Aha, ponovi je ga. Evo ga, ponovi ga. Evo ga, još inženjera. Još inženjerski alata dobijaš, Bog.
15-19. Ništa, kad ostaneš na zadnja 4, mijenja ih. Šta god da dobiješ 250 zlata, daj na mijenjanje. Onda... Kako hoćeš. Ma Mogu sad, 100 zamijeniti. zadnja 4 zamijeni i šta god, evo. Zadnja 3 zamijeni pa šta bude. Mogu sam je 2D stil i dam premium mogu zamijeniti. Ma ništa, neka ga. Neka 2D stila čovjek ima još tenkova, treba staviti stilove na njih. Evo. Sami tražu, znači. Katastrofen. Znači, ja. Znači zadnji, eto, zamijeniš još i to je to. Jel? O 7-8, pa da. Znači, ako ne dobiješ tank prije, zadnje ideš refresh i... Ili ako dobiješ, znači, opet samo jedan dan ovoga premiuma, zamijeniš ranije. Ha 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 ha. Dobar, 5000, može, može. Nema idući, zadnji samo. Eto, zamijeni ga sada. I da vidimo da li je to taj tenjak. Da li je to taj treći tenjak došao ili nije došao. Šta se dešava, šta je zabagovalo, znači, bože. Evo ga glupa treća tenkina, znači, sve si ih povatao u 100 kutija. Je 77. 9K je 77. Svaka ti dala. Šta radiš to? Da vidimo koliko partija ona ima. BT. Gdje ti je posada? Ne znam, je li ti 10K ili nije? Ključ nagradni. Random. I još imaš još jedan viška, jel? Imaš Uršu. Urs Faust. Jel ne možeš promijeniti? Možeš! A ne možeš besplatno poništavanje, šta? Aha. Ključaj ga. Ja, to. Što da ne? Jel može? Jebo i ona. Pa ja, ali ovo uzmeš ovo i dominiraš, znači uotiš nekoga, sašiješ ga